sivac, kao ispašće da sam ja sad nasilnik nad ženama i će ispašće se ja nju nešto gurno od teatralno, kao što svi, kao što 10 ljudi od ustala da sam ja tebe gurno, da su čuli kako se priča, da sam ja tebe gurno. Dobro, i 10 ljudi je ovdje ustalo. 10 ljudi je ustalo i rekao kako sam ja nju gurno. Ja nisam čuo ni jedno. Mene apsolutno ne treba niko da teši, pa ni Kristina, ja sam to njoj u istom tom trenutku rekao. To što sam ja smirenim tonom rekao njoj, što se nisam izdrkao u tom trenutku,